Glavni štab Vojske Republike Srpske izdao je 31. marta 1995. direktivu 7.1 koju je potpisao general Mladić. Direktiva 7.1 je izdata na osnovu direktive 7 i upućivala je Drinski korpus da, između ostalog, sprovodi aktivna borbena dejstva oko enklava. Mi smo se trudili da prenosimo jedni drugima informacije, a da se uopšte ne upuštamo u to zašto se to dogodilo, kako se to dogodilo, je li moguće da se to dogodilo. Da smo to uradili, mi jednostavno ne bismo nikada završili taj. Nama je bilo strašno teško. Ljudima se teško suočiti sa zlom ljudske prirode. A mehanizam genocida pokazuje kako zlo može biti organizovano. Ja ne mislim da će ovaj projekat ili bilo koji koji se napravi protiv zla u bilo kom periodu išta promijeniti u ljudskoj prirodi i da će to neće ponoviti. To će se naravno ponoviti. Ali ono što je bitno da mi znamo je da ljudi moraju znati da ako sjajno ne stoji nasuprot mračnom, šta će biti sa nama. Isto tako mladi ljudi moraju da se uče da znaju da ubijanje nije dozvoljeno. I da ako postoji zločin, mora postojati kazna.